Zdravo drugari! Zdravo! Dobrodošli u novu epizodu Toka Boka! Neka nova priča počne. Deco, vreme za krevet. Okej, tata. Nisu vam dali u ovom hotelu, nemamo baš krevete za vas, ali spavat ćete dole. Divno. Laku noć. Laku noć. Sljedećeg jutra. Dobro jutro, deco. Dobro jutro, mama. Namazala sam se noćas, mogu na plažu, zdravo. Jok, možemo te opet. A mama! Ne, duša, slušaš mene. Šta si rekla? Ništa. Bolje bi bilo. Evo ga. Pa nisam ni rekla ništa. Namažem facu, Da. ruke, noge, telo. Očekaj, Dobre, mama. kupati gaće, stomačić, Dobro je. leđa. Čekaj! Odah ja, zdravo. Čekaj, brata. Mrzi me da ga čekam. Ima da ga čekaš, mlada gospođice. Neko ne ide, baš me briga. Ne, sačekat ćete. Ja ne idem sa njim. Faca, stomak, ručice, Pomeni mama, nogice, to sa mene. leđa. Tep, uši. tep. Ok, deco, sačekajte, vaš otac da vas odvede. Ajde, tata, brže, bolje. Oho. A šta, mi smo bibi, pa ne znamo sami da odemo na plažu. Ovo je nepoznata država, genij. Jel vi znate havajski? Da. Da čujem. To nije havajski. Jeste, to znači zdravo odosmo. Ajde, izvolite, idite u vodu. Finally. A, suviše duboko. Pa idite u plićak. Ali u plićaku je duboko. Idi još pliće. Ali onda je to kopno. Pa šta očekujete, deco, od mene? Da nam magično osveži da možemo da stojimo. Moram da nešto poneći sve. Kupati gaće, jel, deca su deca. Mama, Molim. podnesi mi nešto da jedem, gladna sam. Dobro. Hoću sebi poneti. Ovaj neki losijan za moju kosu, onda ovo posle sunčanja. Mama, Kačket. mama, Evo, daco, za Boga. dolazi. Evo me. Ajde, mama, pevaj neke pesme. Ma neću ja da pevam, deco. Onda ću ja. Izvoli slobodno. Ajde, hladna je voda, idemo. Ti sviraj, kako znaš i umeš. Dobro. Ja, deco, molim vas, idite plivajte. Ne! Tata će da ide sa vama. Može. Ok. Tata, idemo da skačemo u vodu. Okej. Taman malo da sednem. A dobro. Ajde, ko će prvi? Ja ću. Jo, sljedeći. Hoćeš ti na glavu? Da. Okaču! Au, udario sam se. Nije ti ništa, bata. Moj red. A, tata, poprska nas. Dragi, šta je bilo? Udario sam nogu kamen i sad krvari ko luda. O Bože, zašto si tako glup? Pa trebao si da skačeš ne u pličak nego u dubinu. U dubini ne možeš pipnuti. Sad je kasno. Da, imam nešto da to izlečim.
Malo ovog. Okej. Malo ovog. O, peče! Okej, sada više neće. Evo. I sad sačekaj da ti se osuši. Čekaj, da sam mi maramica zaboga, da sam ja spanala. Aha, evo. Ju, bože, bato, što je tata smotan. Da, znam. Ajdemo mi nazad da skačemo. Aj sad istovremeno. Hajde da bacimo 5. Dok skačemo. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5. Oj! Uspeli smo. Aj sada da skočimo samo zajedno. Hoćeš zajedno da držimo ruke? Ne. 1, 2, 3, 4, 5. Ej! Deco, vreme da se sada opet mažete i dolazite vamo. Mrzi maženje. Isto. Ali moramo. Ajde, deco, u hlad. Dobro. Hajde pravimo peščanu kulu. Kad se namažete? Faci vas dvoje. Ja ću vam telo. Hoćete da se promenite u suv kupać? Može. Ok, ali ovdje gdje su drveće možete da se igrate. Okej. Ja ću malo da se Ajde sunčam. da sviramo. A sad najlepše što možeš, može? Mama i tata će uživati u našim muzikama, ajde. Bravo, deco. Hvala. Tata, slušaj našu muziku. Kako da slušam kad me sve Božje boli? Koji sam ja mamlaz? Zaboravi na to. Kako da zaboravim? Ko da ti se to desilo i ko da ti se to nije desilo. Tako. Ok. Deco, ko će opet u vodu? Mama je rekao moramo da budemo u hladu. Deco, možete da budete u vodi, ali... Naravno da možete u vodu, ali pa kasite glave. Okej. Ui. Potopit ću te. Tata! Tvoj red. Nisam bila spremna! Uhvatite me ako možete. Mama! Dobro. Hoćete školjku da vam izronim? Može! Evo. Jej! Wow, vidite da je to zvezdu. 2. Pa ovih u vodi, dragi. Ali bile su na kopnu. Jedno si izronio. Tu vrati. Umreće jadna. Ok. O Bože dragi, ne tako. Pa trebao si lijepo da izroniš. Tata, Što? malo si crven. Što? Da, tata, crven si ko paprika. Draga, jel oni ne lažu? Dragi, crven si ko paprika i ko vatra, jesi normalan. Jeste me mazao jutros uopšte? Jesam, da. Dragi, reci istinu. Dobro, nisam. Koji si ti mamlazm? Bukvalno, ti nisi normalan. Aj se dođe ovamo, sad će da te ovo boli i peče, ali je. Šta si ti normalan, majke? O, peče, boli. Stvarno. To ti je izgovor. Okej, noge, sve da ti namažem leđa. Da ovo za posle sunčanja, da ti malo ublaži sve to. Samo me peče, ne ublažava ništa. Pa kad si genije.
Au. Idi u vodu, bit će ti bolje. Što bolje. Tata, vidi me surfujem. Bravo. Čekaj ja da se popnem. Au, moja noga. Divno. Šta si sad radio? Šta si sad radio? Da vidi nogu. Sedi u lad. I ne mrdaj se više. Morat ću da imam apoteku zbog tebe sada. Ovo ulje, maramice, ono ulje, ovo, paramice. Peče boli. Ne budi drama queen. Pođi, gledaj tatu. Idemo da mu pevamo. I to je najgore. Ajde. Sad ćemo mi da pevamo. La la bu ba ba bla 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 ba. Bla bla bla. Bla bla. Deco, čutite. Nećemo, hoćemo tati da bude Deco, bolje. hoćete da idete unutra ili ćete u vodu? Ajdemo u vodu. Neću unutra. Nikad nisam bila na plaži. Sad mi je prvi put. Dragi, ovo ima da peče, a to je sve zato što si ti kriv. Da znaš. Pođe, gledaš da je tata drama queen. Evo, opet trlji maramicu. Sljedeći put ima da nosim cijelu prvu pomoć. Šta kažeš na to, dragi? Mama! Šta je? Bata me udario i krvari mi. Šta sada? Bato? Ona laže. Htjela je samo da budeš iznervirana. Kao za prank. Nije tačno, gledaj. Sad tu. To ta ribica ugrizla. Majke mi, dobit ću srčku. Dušica, ovo je za decu. Ovo ne peče. Samo i 2 kapljice. 1, 2. Ne peče, vidiš? I lepo miriše na oblake. Tata je najgore prošao. Stvarno. Aha. Dolazam vamo, likonja. Izvini se, sestri. Pa ribica je ujela. Ali ipak si htjela da sve staviš na njen račun. Izvini se. Izvini što sam htjela da te udarim. Hvala. Majke mi, dobit ću nervni slom danas. Idem da se odmorim malo. Tata, ti si prava drama queen. Ima ovdje neka knjiga lepo. Mama! Deca, molim vas, nemojte. Posekla sam se na biljku. Imaš sve u torbi. Kojoj? Jedno jedino. Mama, što si je bacila u more? Deco, sad je vreme za tatu. Hoćete da idemo da popnem na binu pa da vam pevam? Da! Tata, šta je bilo? Udario sam. Mogu da mu te pomerim. Zovite mamu. Mama! Šta je sada? Kad sam taman sve zaboravila, opet on. Šta si sad radio? Mislim da se slomio nogu, da sam se popnuo na stepenicu, a sam pao na facu. O, Bože, me sačuvaj. Ovaj dan ne može biti gori. Deco, idite tamo i sedite i čutite.
ili idete u vašu sobu? Sedi tu i ne pomeraj se. Ni mic. Ne smiješ ni prst da pomeriš. Ni da trepneš. Ništa. Ovaj dan ne može biti gori. I ovo što peče, sad ćemo staviti namerno više, jer je nenormalan, majke mi. Zavoj. Tako. Izvoli, istuširaj se. Ej, seko. Ajde da pravimo zvuke praset, pa da kažemo mami da smo našli prase u more. Dođeš? Da, ja idem da je kažem, a ti onda brzo pobegni. Ne, ja ću krenuti da grakćem. Pa da, ajde. Mama! Našli smo morsko prase u moru. Kud sad morsko prase, jel to postoji? Da, mama, postoji. Eno ga tamo, vidiš? Vidim da će neko biti kažnjen čim dođemo u kući. Ali mama, to je morsko prase. Da. Ajde sad u sobu i Mama, mislim da te je ribica ujela. Jel izgleda kao da me briga? I to malo veće. Pitala sam, da li to izgleda kao da me briga? Ne. Onda. Svako neka uzme ovo i neka čitam. Bla, bla, bla. Dosadne priče. Što si rekla? Da su dosadne priče. I ti si kažnjena. Čim dođemo u kući. A ti, mali klempo, idi ovdje. Znaš šta, idi spavaj. Tu sedi. Neću, ja makar film. I to bi bilo sve za danas. Zdravo! Zdravo!